Ja predstavljam agencije iz Niša i agencije iz Srema koje zajednički učestvuju u realizaciji projekta pod jednim standardno komplikovanim nazivom, a to je razvoj kapaciteta lokalnih aktera za sprovođenje mehanizama kohezione politike. To je ovako, zvuči jako komplikovano i nerazumljivo. U principu radi se o nečemu što je po našem mišljenju jako korisno, dugoročno i u smislu intervencije prilično jednostavno. Projekat ima dvije osnovne komponente. Jedno je sprovođenje obuka, Rafael svakako je naš najbolji srpski trener u ovoj oblasti. I druga komponenta se odnosi na jednu intenzivnu promotivnu kampanju vezanu generalno za proces pristupanja Europskoj uniji. Srbije je već dugo, možda i predugo, u procesu pristupanja Europskoj uniji. To je naše strateško opredeljenje. Ne treba da pričamo o tome kakav je efekat na društveni razvoj. To što naša spoljnotrgovinska razmena je 80% usmerena ka Europskoj uniji, što je najveći broj investitora upravo dolazi sa ovog područja sveta, i mi u tome smatramo da razvojne agencije treba aktivno da učestvuju u svaki mogući način. Projekat se sprovodi u saradnji sa Nemačkom agencijom međunarodnu saradnju, koja to finansira, GIZ, a uz direktnu podršku Ministarstva za evropske integracije. Mi u ovom trenutku kroz IPA instrument, to su pristupni fondovi koji nas to na raspolaganju, godišnje imamo nas od 180 do 200 miliona evra, i generalno i tu imamo izvesne probleme u apsorpciji sredstava, posebno na lokalnom nivou, zbog toga što s jedne strane opet pokušavam da izbjegavam te fraze u smislu razvoja kapaciteta i tome slično, ali generalno kapaciteti na lokalnom nivou nisu zadovoljavajući iz brojnih razloga o kojima će se pričati, a s druge strane nivo informisanosti nije dovoljno visok, jer se to uglavnom i javnosti svodi na neke, da kažemo, političke argumente, a ovdje mi kao neko ko radi na lokalu i ko je duboko ukorenjen na terenu, moramo da se bavimo životom prosto, i to jeste tema samog projekta, i ovo je jedan u nizu projekata koji se dešavaju. Pozdravim i takođe i naše dragi kolege, kolegu i koleginice, u stvari iz Eurinfo Pointa, Eurinfo centra iz Niša, koji su takođe uzeli direktno učešće u ovim skupovima, i mislim da će vam dati jednu specifičnu perspektivu našem današnjem razgovoru. Ono što je takođe poenta ovakvih skupova je da se tu razgovara, a ne da pričamo, ne da se drži neko predavanje, seminar i tome slično, jer tome nema svrhe. I ono što je posebno značajno je što smo kao jednu glavnu ciljnu grupu opredelili mlade ljude u završnim godinama srednjih škola, koji će, siguran sam da ovaj proces od nas koji smo stari da preuzmu, i nadam se da ga i uspešnije vode nego što su to mi do sada radili. Eto, toliko od mene, hvala vam još jednom, i Rafael, the floor is yours. Hvala.